trebamo pesmu njenu. Da nas nastavljati ili da nas me divan dan. Ćemo na engleski ili Nećemo na naški. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našo Ivi rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Ajde, hoćemo. Hoćemo. Ajde. Bravo! Ajde da gasimo, ajde Marko. Ajde. Duve, ma Ajde. Ajde, sunce. Pomozi mama, pomozi malo. Ajde. Ajmo, sunce. Ej. Mama se ne vidi. Ajde, Marko. Ajde. Hoćemo li da pojedemo? Evo kraj. Mogu ponovo?